Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Gospoda koje su sa nama ovoga jutra su Petar Latinović, Rboslav Filipović i Stevan Damjanović. Sigurna sam da i vi slavite u potpunosti kao i mi, kao svi koji su juče onako bili potpuno napeti zbog svih utakmica koje smo pratili, i odbojkašice, i fudbaleri, i košarkaši, i Novak Đoković naravno ove noći. Nekako su se mnogi opustili za Novaka Đokovića, već su slavili i unapred, nisu više po tolikom tenzijom gledali ovaj meč. Nekako se očekivalo da je Novak došao na US Open da pobedi. Ne previše smo njegovih triumfa. Postali smo manje tolerantni prema njemu. On ne sme ništa da bude osim pobednik. Čim je drugi, to se ne računa. Tako da mislim da... On je najstariji pobednik US Open. Evo, ono što je najavljeno i što je zanimljivo, što kažu da je njegova želja i cilj da se pojavi na Olimpijadi 28. godine, što jeste zaista nešto shodno njegovim godinama, i kažu da on jeste bio uvek u tandemu sa Nadalom i Federerom, da su se oni nekako bodrili, ali da je on zaista jedan jedini neponovljiv i da njemu zaista ne treba nikakav suparnik da bi se nadigravao sa njim. On se celoga života nadigrava sam sa sobom. Kako vi vidite ove sve pobede? 28. je daleko godina, tad bi imao 41. godinu. Tako da, mnogo je bliže sad 24. olimpijada sledeće godine. Pa ćemo vidjeti to u principu. Ali ljudi ne razumeju da je teško bilo izboriti se da budeš najbolji svih vremena. Kad se pojavio Novak Đoković, na vrhuncu bili Federer i Nadal. On je bio kao treći. Računali su ga da, eto, ako jednog i drugog zaboli glava, noga, ako ih mrzi da igraju, pa on tu, da mu se nešto da. Međutim, on je njih nadmašio. Nije to bila laka karijera. Kad su Britanci njemu nudili da pređe i da uzme državljanstvo u najgorim vremenima, i mnogi su mu nudili Švajcarci, ali on to nije pristao. Onda su mu rekli, ako se ne povučeš, mi ćemo objaviti da si dopingovan. MI6 mu je pretio. To još nije otkriveno, ali će biti jednog dana u novinama, jer mi moramo da za Mareja napravimo mesto da bude veliki šampion. Novak je gubio i na Olimpijadi. Jedno vreme ga nije ni bilo. Pa ta pretnja da će biti dopingovan posle je prebačena na Trojicko, kome je bilo za godinu dana zabranjeno da igra. To su čudne situacije. Zašto tih velikana čas ima, čas nema? Pretnja dopingom, strane službe. Jednog dana izaće i ta prava slika o tom velikom biznisu u sportu. Ali Novak je sve izdržao i triumfalno se vrati. Zato je Novak jedini, jedan i neponovljiv. Zato što je on, rekao bih, jedini Srbin koji će vas držati da celu noć budete budni zbog njega. Iako sutradan je radni dan, idete na posao, treba zaraditi svoju platu. Evo, svi smo bili celu noć praktično budni prateći Novak. I uvek je to tako. Uvek kada igra veliki šampion kakav je Đoković, svi smo uz male ekrane, svi smo porodično tu da ispratimo svaki njegov meč, svaki njegov trijumf. I u pravu ste vi, Mariću, kada ste rekli da mi Srbi se radujemo samo kada je neko prvi. Pa, kada je drugi, to već nije važno. Odme je pao, odme je propao, odme nam je sport. Iako ti ljudi koji tako govore su milioniti u svetu. U svojim profesijama. Mi, da je sreće da naši biznismeni, da naši umetnici, političari budu ovo što su naši sportisti. Gdje bi nam bio kraj? Kako bi izgledala Srbija? Ne, ali fenomenalno, on je tako dobar sportista da on sigurno sada posle ovakvog meča bolje izgleda od nas koji smo pratili ovaj meč. Sigurno. Jer ovako ustali kao... Jer mi često kažemo, teže nama nego njemu. Apsolutno, da. I ja ne znam zašto je toliko, pa i da je bio drugi, pa evo i košarkaši su drugi na svetu. Pa zamislite da imamo, ne znam, stvarno nekog biznismena. Pa da smo svemu drugi. Da nešto izmislio, da nešto prva. Ja, pasta, zemlja koja ima realno 5-6 miliona stanovnika, koja ima najbolje u istoriji u tenisu, koja je vicešampion sveta
koje oni mladi su osvojili svetsko prvenstvo u futbolu bili. Pa smo tu i u nekom svetskom prvenstvu, očekuje se nešto od nas, nešto se dešava. Pa imamo Zvezdu Ligi šampiona. U basketu smo osvojili. Pa je Partizan bio nadomak F4 prošle godine u Euroligi. Pa u Bojkaši, pa su naše dame su srebrne na svetu. Dakle, imamo toliko stvarno sportista, toliko jedna mala zemlja. Neke zemlje nisam ni stigla do finala. Naučnik je toliko velike, Kupina, Tesla, da je nabrojena dalje. Zaista ne postoji narod koji ima tako mali broj stanovnika, a da ima toliko velikana i da toliko to traje. Desi se jedan odskoči možda u jednom momentu, jednom u 100 godina, pa se pojavi. Dajte mi neku zemlju sa 5, 6, 7 miliona stanovnika koji ima toliko šampiona svake godine svetske. Oliveru Jevtić, da ne zaboravimo. Zlatu u atletici. Dakle, Srbija je stvarno zemlja koja toliko rađa genijalnih ljudi, pa matematičari nam osvajaju medalje. I ne samo to, nego oni obaraju ne sopstvene rekorde države, nego svetske rekorde. Evo vidimo Ivanu Vuletu sada, imamo Novakovića. Dakle, zaista sijaset. Pa malo Topićka je u ispustu. Tako je, mlada. Ali to što kažete, ono što je važno, to su sve kontinuirane pobede iz godine u godinu i zaista postaju sami po sebi fenomen. Da, pritom u sportu je to vrlo lako izmerljivo. Vi ste ili nešto preskočili ili niste. O čemu se radi? Mi po tim pritiskom stalnim raznih nekih nepravde i nekog ludila svetskog imamo tu emociju za razliku od drugih koja nas vodi. Naši košarkaši svi od reda suzuju uče puste jer nisu osvojili zlato. Pa što, ti momci svi imaju pare i svega. Nikolu Jovića, koji će verovatno biti zvezda NBA, on je u Majamiju, još uvek nije debitovao na pravi način. On je bio jedan od junaka. Neće biti u reprezentaciji. Tada se digla prašina, džabe idemo, ne možemo ništa uraditi. Onda Pijandura ide na Savo u Guču. Suša cecu. I mi smo ga podržali u potpunosti. Rekli, čovjek treba da odmori, kada što hoće. I onda smo već rekli, možda će igrati bolje bez Jokića. I to se pokazao, jer je ovo timska igra. Kad god je bila neka timska igra, mi smo ostvarili neki veliki rezultat. Kada nije igra pojedinca i kada ne zavisi sve od jednog. Iako je veliki teret bio na Bogdanoviću, što se je vidjelo u svakoj utakmici, ali opet on kao kapitan je negde mogao i morao da podnese tu vrstu tereta. Pokazuje Pešić zašto je veliki trener. Možda ima, možda ova režija se probudila. Možda imaju Bogdanovića ako već nema. Dajte nam neku pesmu. Dajte nešto uradite za ovu televiziju. Da opevamo svi zajedno ili bez muzike da pevamo. Imate Novak da peva, dajte. Ima Novak da peva, ne mogu naći tu pevačicu koju ste hteli. On peva s pevačicom. Dajte. Evo, videli smo Bogdana Bogdanovića, on je neka druga vrsta, drugi ritmovi u odnosu na Novaka, njegovog oca. Svako ima neki svoj ukus. Pa druga generacija, drugo vreme. Ne, pa dobro, nisu oni... Da, možda i druga generacija, on je mlađi. Nije, pa i slični su. Da, ali ovo je repovanje. Ovde čak i po klubovima nastupa Bogdan Bogdanović kad odmara, on možda se vidi u nekim elitnim beogradskim klubovima gde je ovako. Ovde na plaži. Pa to ne znam, stvarno nisam znao za tu informaciju. Ne, mi moramo imati sve informacije. Sve informacije, a možemo... Sve vrste muzike, sve mi pratimo. Evo, nije to čuno šta je Shaquille O'Neal se penzionisao pa postao DJ. Ne, to je normalno. Idemo u korak sa zapadom. Pa to je ko peva zlo ne misli, kažu, tako da... A mi volimo da pevamo kao narod. Kako mislite, evo mi smo često govorili o tome da Novak Đoković je to što jeste zato što je on pobeđivao sebe u najtežim trenucima, da je on imao tu psihološku borbu i snagu uvek toliko jaku da je dovodio do nezamislivih promjena u trenucima kada je sve otpisano, kada je meč propao, on je živce kidao svakom ko je gledao. I onda se desilo nešto slično sada sa košarkašima. Otišli
su kao otpisani, kao neko koji je osakaćena grupa, oslabljeni orlići, orlovi, sjećate se kakvi su se naslovi bili, nema kao da su neki invalidi, kao da su oni... I oni su imali tu taj srpski inat da pokažu da mogu, da su jaki i koliko su oni psihički bili spremni upravo na ovu medalju i da su oni otišli, jer i sami sada kažu, mislimo da niko od osim igrača i trenera nije očekivao ovo što se dogodilo, a oni jesu očekivali. Mi smo ih ispratili tako kao da ih šaljemo na neko regionalno takmičenje, čisto reda radi. Čisto e onda se kad su počeli da pobeđuju, onda smo se mi setili da su to naše košarkaši. Pa da i da bi da mogli prvaci da budu. E, kad smo videli da bi mogli prvaci, onda smo rešili da ništa drugo osim toga ne priznajemo. I onda su nam najbolji. Tako je, i sad ćemo da pišemo kako srebro sija kao zlato. Nema potrebe, to je zaista... A kako gledate to? Evo, gledala sam juče i na raznim televizijama. Ne, kad smo otišli u Maniju, mi nismo bili se kvalifikovani za olimpijadu. Da. Mi smo bili van svega, gubili od Italije, jedna bruka je bila. Evo, pa nismo ni mogli ranije se kvalifikom, pošto je svetsko prvenstvo kvalifikacije za olimpijadu. I odatle se biraju putnici za olimpijadu. Tako, ali ne zaboravimo činjenicu, na primjer, na ovom svetskom prvenstvu ni igrala jedna Argentina, koja neće igrati ni olimpijadu, koja je osvajala i zlatne medalje. U svetskom prvenstvu ni igrala Hrvatska, Turska, koja je bila... vicešampion 2010. Tako da... Koji je centar Evropske Evrolige. Da, koji neće igrati verovatno ni narednu olimpijadu. Tako da sada smo obezbedili i olimpijadu sljedeće godine i možemo na miru da se pripremamo dalje. Da smo mnoge reprezentacije jake ostavili iza sebe. To Nemačka nas je dobila. Imali smo veliku priliku da uzmemo i tu zlatnu medalju, a da možemo još jači da odemo na sljedeće takmičenje. S obzirom da su ovi igrači koji mogu da igraju i narednik par godina, niko nije u problemu da su pitanju stariji igrači, će se neko u nekom trenutku oprostiti, već imamo reprezentaciju za budućnost koja može i sljedeće svetsko, a onda ide i evropsko 2025. godine, tako da imamo vrlo blizu dva takmičenja. Ne, evo, to jedna nova generacija se javlja. To su ljudi, tek se to skupila. Evo, ova Nemačka, ona igra već godinama, jer se formira ovaj jaki tim koji pobedi Ameriku. To su ljudi sve iz dobro, NBA Bogdanović lige. Je tu nekoliko evo, čak i evo, Dominikanska republika, to je NBA liga. Kanada je NBA liga. Svaka reprezentacija je NBA liga. Čak ima više nego kod nas. Smanjio se taj jaz između NBA lige, to je SAD i ostalih reprezentacija. Iako SAD možda po imenima nije poslao najjaču ekipu, ali objektivno to su sve veliki igrači. Veliki igrači. 2002. godine kad smo i mi pobedili u četvrtfinalu, tu je bio prvi asistent lige, prvi skakač lige, Reggie Miller, Wallace, Jermaine O'Neal, sve su to bili NBA igrači. Možda se u našoj javnosti, kad pobediš Amerikanci ili kad oni gube, to shvati i kaže nisu poslali najjaču ekipu. Možda to ne igra... U to vreme ne igrao Shaquille O'Neal ili Kobe Bryant ili sad Steph Curry, ali to su sve isto ozbiljni igrači koji imaju dosta NBA sezona. Nisu to neki iz evropske košarke koje su slali, na primjer, 98. kad je bio lokaut u NBA ligi, pa su morali da nalaze po Evropi igrači sa koleđa da ih šalje na svetsko prvenstvo. Tako ali... da... Da li je ovo negde i sada malo i slika društva? Evo mora da se malo i osudi i da se da kao jedna vrsta... opomene. Kažu, Srbi vole pobednike, ali što to znači? To znači da sav trud i kvalitet koji je neko sticao godinama, da je dovoljan samo jedan mala greška ili jedno Jokićevo ne, da se apsolutno osujeti sve i da se odmah krenu u direktne napade. Nekde granica kao ne da ne postoji. Dakle, ili vas volimo ili ste najgori na svetu. I sada se mnogi peru. Evo, juče sam gledala mnogi analitičare i sportske... novinare i voditelje, pa kažu, ne, mi smo verovali od prvog dana. Niko nije verovao, svi su govorili da idemo u propast, osuđivali su Jokića, govorili su... Pešića su rekli da je Matro Drtina, šta su se pričali za Pešića? Koja ništa ne zna, koji zlapeli... To je sramota. Pa dobro, i mi se ponekad pridružujemo. Ja sam pričao, kad je bilo prethodno takmičenje, da je zaboravio Jokića na klupi 10 minuta, da je toliko dementa, da nije vidio da... Isplatila nam se ta demencija, Marić. Da, ali da nije vidio, nije ubacio Jokića u ono učeće utakmicu sa Italijom, da, eto, ponekad se zaboravi, ako svi znamo da je Pešić veliki trener, čak je s njim jedan film, kad je on trenirao mladu reprezentaciju, u kojoj su igrali Divac, Paspalj, Kukoč, Rađa, to je jedna veličanstvena generacija, njih je kao mlade stvorio Pešić. Kasnije je vodio
reprezentaciju Srbije, Jugoslavije, u Indijanapolis dao svoje prvenstvo sveta. Oni su tamo pobedili Amerikanci. Pa mi smo imali problem na evropskom, mi smo imali mnogo laku grupu. I onda objektivno rečeno nismo imali ozbiljniji meč u grupi i onda prvi ozbiljniji meč na koji smo naletili, ušli smo u problem. Mi smo sve po grupi dobijali 20-30 razlike i onda smo naletili na Italijane. Sad je bila malo drugačija. Ne, recimo, nema ko, evo sad isto, na svjetskom prvenstvu, nema ko nije pobedio Italijane. Dominikanska republika, a mi da izgubimo nje. Dobro, ovo jeste priča o mentalitetu, jer jednom sam pričao sa našim istoričarom Predragom Markovićem i on kaže, ja sednem u taksi i onda ja taksisti pričam kako da vozi, a on meni priča što je bilo u istoriji. Tako je. Tako da to je malo priča o našem mentalitetu. I onda ćemo mi sačekati neku novu sezonu u Denveru, pa ćemo svi da navijemo za Jokića i govorit ćemo kakav je on naš svetsko, naše. Kada mi pobeđujemo, onda je on Srbin, onda je on veliki patriota i onda smo svi uz njega. A kad krenemo da gubimo... Ne, kad gubi, on gubi sam. On gubi sam. A ga pobeđuje, svi smo. I negde to jeste zapravo oličenje i to zaista treba negde da se i promeni, pa vidimo i sa našim, između ostalog, i futbalerima. Ukoliko... Futbal je specifičan. Ja mislim da futbaleri šta god da urade, ovdje će to biti... Pa to će uvijek biti sport broj 1. U sve usponi i padove ovdje u Srbiji, ne znam zašto. Najverovatnije zato što je to... Jer ovo sve i Novak Đoković... Ne, ništa, to se otpisao. Košarkaši, rekordi... Sve, bitan, makar jedan gol da damo nekom važno. Ljudi, da li shvatite da kad bismo bili u prvih 10 u svetu, na nekom, ne znam, u futbolu, pa to bi se slavilo. Ja ne mogu da zaboravim ono kad igrava Zvezda Ligi šampiona protiv Paris Saint-Germaina, Neymar, Messi, sve ovo. I sad, izgubili smo 6-0, valjda. I pojavi se afera da je ta utakmica nameštena. I u celom svetu to ko je namestio, kao da mi nismo mogli da primimo 6 komada, a bez nameštanja. Čekaj, a mi kažemo, jeste namešteno. Tako nije, pa mi se dogovorili da bi Neymar uskočila cenu. Potpuno karijera, mi smo odlučili da... Nije, potpuno nenormalno. Evo, večeras u 22:30 prema planu avioner Srbije iz Manile bi trebao da sleti na aerodrom Nikola Tesla sa našim košarkašima. Jel očekujete neki svečani doček, masu ljudi koja će ih dočekati? Sigurno, pa to je normalno, mislim, na kraju krajeva ništa loše, naš narod. Bilo bi strašno da ne, nego... Bilo bi, da vam kažem, to je sada da bude proslava. Kada odemo na olimpijadu, ne da je Bože da grupu ne prođemo. Zaboravit će se što... I Pešić ostane selektor, bit će Majeova. Mi smo govorili da on pojma... Znali smo, ono je bila sreća. To je slučajno bilo, pa to je dao čovjek. Evo čovjek, ljudi ne znaju, evo, mi smo pričali rezultate Pešića u jugoslovenskoj i u srpskoj košarci. On je bio jedan od najvećih trenera Barcelone kao šampiona Evrope. On je naučio Nemce da igraju košarku. Napravio Bayern München kao evroligaški tim, stalni član. Njegov sin radi tamo. Znači, on je selektor bio nemačke reprezentacije. Znači, Novicki, svi ti veliki igrači, Štremf, to su sve otkrića Pešića. Ljudi, kad vide njega, oni smatraju da možda znaju više od njega. Svaki čovjek u Srbiji. Pa ćemo čujemo Bogdana Bogdanovića ili da vidimo, ne znam, nešto ćemo da... Ajde, reži, ajde po svom nahođu, puštaj, puštaj. Dao muziku, dao, šta god. Možda, vidim. Bogdanović steps back. Good! Bogdanović! Playing like an MVP! And Serbia lead it 42-38. Evo, vidjeli smo Bogdanović. E sad, ali ljudi ovdje kažu, a šta je bilo s tim Bogdanović? Igro do pola utakmice, posle kao ono Jokić, onih 10 minuta protiv Italije na evropskom prvenstvu. Nesto Bogdanović. Niko ne može da... On na terenu, ljudi ga ne vide. Ni sme da puca. Proboj, trojka, jedna, dva, kad je najpotrebnije, kao... da je ostao bez ruku. Ali to se dešava i velikim šampioni. On je vodio ovu mladu generaciju. Ali nekada igraš koliko ti protivnik dopusti sad. Ne, njega su čuvali. Prostor za druge igrače. Naprimjer, ne bi vidjeli u ovom finišu Aleksu Avramovića koji nas je vratio na kraju. Jer se stvorio prostor. Evo, recimo, mi smo u posljednjim sekundama bili u situaciji da izjednačimo i da okrenemo stvar. Iako smo do pola utakmice bili superiorni.
Pa i jeste, da. Bilo je nerešeno na poluvremenu, odigrali smo tu lošu četvrtinu. Treću i posle 9-0 smo počeli. Da, nije bilo 9-0 u trećoj. Ne, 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 9-0 su Nemci napravili. Za seriju, da. A ovaj, u četvrtoj smo pokušali da se vratimo, imali smo taj šut za izjednačenje, nažalost nismo dali. Ali ovo što smo spomenuli, košarka je objektivno jedino gdje je najpopularniji sport, to je u Litvani i na Filipinima. Mi kad kupimo sportski žurnal, na primjer, vidimo na prvih 10 strana, to su samo fudbalski teme. Onda slijedi košarka, tenis je tek na zadnjoj strani, iako imamo mnoge bolje rezultate. Iako je Novak Đoković pobedio, ali ovo je zbog toga što je to bilo kasno. Ni u jednim novinama nema da je... ima novosti, su uspjele, evo na naslovnoj strani. Novak piše istoriju, rekordnom 24. titulom. Znači, novosti su se poslednje štampale. Evo, kralj na tronu. Epizoda broj 24. Novak još mogu da pišem istoriju. Živim svoj san iz detinjstva. Evo. Čuli ste njegov, ako ste ispratili, emotivni govor koji je imao na kraju meča. Koliko je to... Molimo režiju da to pusti. Jel imamo? Pa, vidjet ćemo. Režija, ako imamo govor Novaka Đokovića, molim vas, pripremite pre nego da ga ja prepričam. Ne, a on je rekao u subotu. Biće 2-2. Bilo je 1-2. On je pobedio. On je bio siguran da će košarkaši da budu svjetski prvaci. E, kod Novaka je fantastična nesebičnost. Koji pored čekaj, svih... navija za košarkaši, futbalere, sve. Koji stigne sve da isprati, koji je jedan svetski nije, vidjeli smo da je Messi u Neymaru čas da igraju futbal rekreativno sa Novakom. A vidjeli smo i majicu Novaku gdje se setio Kobe Bryanta. Novak je pokazao da ne samo da je srpska veličina, da je teniski broj 1, već da je svetska veličina, ljudska veličina broj 1 danas na svetu, upravo Novak Đoković. Ali onda kad se vratimo na mentalitet, čitajte uvek komentare ispod vesti i onda će biti gdje plaća porez. Zašto, ne znam, nisi ovdje, što ne živiš u Beogradu, nego si rešio da živiš ne znam gdje. A dobro, ajde ne čitamo te komentare. Ne, ali treba, to jeste, to ozbiljni sociolozi proučavaju uvek, nekad nisu bitne vesti koliko reakcija na te vesti, jer to odražava... Ali evo, recimo... Sliku našeg... Navijaju za njega u regionu, svi ga doživljaju kao svog. Osim Albina Kurtija, koji živi u nekom svom svetu, kad je on zabranio... Novaku Đoković, jedan porodica je sa Kosova i u skopu tih humanitarnih akcija Ujedinjenih nacija Novak posjećuje i srpske glave, srpske manastire, kad je njemu zabranio da krsti decu u nekom od srpskih manastira, to samo bi Kurti uradio, to niko, otimaju se ovdje, evo Crnogorci mu nude državljanstvo, svi od početka od njegove karijere, svi bi želi da dobije i njihov pasoš. Ne bi ja Kurtiju dao publicitet toliki kada su naše medalje zlatne. Danas smo zabranili Kurtija, da. Danas uopšte je to... Ali govorimo o tom ludilu. Pa to čovjek je lud, pa lud. Njime treba da se bave neke druge institucije. Kad bude sastanak u Brisu, o tome ćemo u sredu. Danas samo pozitivno. Samo lepe. Samo pozitivno. Pa ste vidjeli koliko prvi put, poslije ne znam koliko meseci ili godine, imamo naslovne strane na kojima, ja mislim, nema jedna negativna vest. A ne ono, zaklo, ne znam šta, ubio. Evo, ti si advokat, vi ste krvoločni kao i ovi novinari. Dok je zlikovaca, vi ćete da radite. Ne znam, da ste vi gori od novinara? Ja bolji advokati da... Pa nisam za tu temu baš stručnjak. Kako? To da merim ko je gore ili to. Mislim, iz svake profesije imate različite ljude i različite se ponašaju, različite situacije. Ti neko odbio da braniš? Pa naravno da bi odbio sad. Zavisi od situacije. Ceniš situacije i koliko su ti šanse za uspeh i sve. I ceniš slučaje koliko ti se isplati da zastupaš. A ne, evo, sjećamo se kad je bila afera u predveče raspada Jugoslavije, kad su svi napali advokata Srđe Popovića, koji je bio najugledniji čovjek u Beogradu, zašto brani Artukovića, ministar unutrašnjih poslova NDH. Nije baš da nisu Amerikanci nama hteli da pomognu. Poslali su Andriju Artukovića i poslali su upravnika Jasenovca Dinka Šakića
da se stvori atmosfera potpuno suprotno od ono što će se desiti. I na kraju, uz takvu pomoć, mi smo ispali najveći zlikovci. Ali evo, ovdje je pozitivno, govorimo o sportu, mada je od ovakvu Đokoviću izlaze užasne i knjige i ne mogu oni da se pomire s ovim njegovim pobjedom. Pa dobro, ja mislim da je to normal. Mislim, ne možemo mi nekada da se pomirimo i sa njegovim porazima, to nam je ali dobro, oni... Ne, ovi tamo u velikom svijetu ne mogu se pomire sa pobjedama, a mi s porazima. Sa porazima, da. Tako da smo, mada je poraza manje. Jest. Ne, pa dobro, šalu na stranu, mislim da zaista neko ko ovo gleda iz nekog New Yorka ili ne znam, Londona, kad bi uzeo da analizira jedna tako mala zemlja i onda se pojavi neki Đoković koji radi to što radi, onda jednom ti košarkaši, pa i vaterpolisti, pa se onda zaista pita, čekajte, šta oni ljudi, mislim, šta jedu oni koju tamo? Koju vodu piju, to je nisu Srbi takvi kao što su ih predstavljali. Novak Đoković je više uradio za imidž Srbije nego bio kakav političar, biznismen, bio ko, bio gde, bio kakav lobista. On je sve te crne legende o nama srušio. I to jednostavno reče, evo, sjećamo se, pobedio jedan put u Indian Wellsu, nisu ga tad ni znali i oni su rekli Novak Đoković Croatia. On je rekao, Srbija, ali sve je to isto. Sve je to isto, da. To samo veliki čovjek može izgovoriti u rečenicu i više nikom nije palo na pamet da ga svojata. Evo i ko je slušao govor Daniela Medvedeva, on je rekao da ga je Novak Đoković, kad je ovaj bio 500. otprilike na rang listi, prihvatio normalno, pozdravio se s njim, otprilike družio se s njim i on kaže da se Novak Đoković posle svog tog vremena nije promenio. Dakle, to je jedna zaista ljudska veličina i to što je on uradio za ovu zemlju, mislim da niko nije, ne od sportista, o ostalima neću ni da pričam. Tako da, ko je slušao njegov govor, on jeste govorio o sebi, ali pazite, on je govorio o Srbiji u to vreme i onda je dočekao da mu Amerikanci aplaudiraju i da ga pola Hollywooda jedva čeka da se slika s njim. Ako to nije najbolji promoter ove zemlje, onda ja ne znam ko je, tako. Bilo kako bilo, kada pogledamo rezultate i što bi se reklo, kada pogledamo semafora, Srbija ima i tekako razloga i da se raduje, i da slavi, i da navija, i da ne klone duhom. Jer vidimo zaista da mnogo puta u nekim trenucima kada deluje da su sve lađe potonule, apsolutno se situacija preokrene i nije nam samo tako u sportu. Vrlo često nam je tako i u svakodnevnom životu i na našom društvenom političkom, da kažem, svetu. Tako da ovo je dobar znak. Vera, nada, ljubav i to je ono što pobeđuje. Evo recimo, prošlo je 3-4 sata i mi smo već zaboravili naše košarkaše. Prešli smo na Novaka. Da. Ipak se okreće. Nije zlato sve što sija, ali ipak zlato je zlato. Mada je Srbi su jedini narod na svetu koji bi da zabrani da se kopa zlato. To nigde nema, ali dobro. Evo što je sad Marić rekao, to karakteriši i to pokazuje kakvi smo i na nama. Može zlata, mada ne smije se kopa zlato. Ne volimo da kopamo. Mi ne volimo i da kopamo. Ovaj razgovor je u potpuno pogrešnom smeru. Nažalost, iskreno i realno. Čekaj, postoji ona izraz u Srbiji, nema hleba bez motike, ali svi veruju da ima. Ali ima mesa. Da, ali ima. Dobro, ali evo da vidimo... Kraj, nema da vidimo kraj, ništa. Kraj, izbacujemo ništa. Izbacujemo ništa odbojci. Uopšte ovaj tok. Ja želim da čestitam u svoje lično ime svim našim sportistima. Četvrtfinale s Poljacima sutra. Evo, njih niko ništa nije očekio, možda nešto i oni urade. Možda bude neko zlato. Znači, to je obrnuta psihologija. Srbi funkcionišu po principu obrnute psihologije. Ali jedino za koga očekujemo to je Novak Đoković i onda nekad i prespavamo jer već znamo rezultat koji će biti na kraju i zaista čestitamo i našim košarkašima, čestitamo i Novaku Đokoviću, čestitamo i odbojkašima i sad su futboleri uradili trije. I njima čestitamo. Dakle, zaista čestitke i ne klonite duhom, a mi treba da se porazmislimo šta smo i kakvi smo u datim okolnostima i da nekad i kažemo izvini, jer način na koji smo ispratili košarkaše nije baš bio na zavidnom nivou. I njima hvala na svemu. Bilo ono nikad izvini. Da, hvala vam još jedan put, hvala vam.